što izloži rade, bih htio samo da se posebno zahvalim profesorku Maji, da je tu, Maji Todorović, koja je, da kažem, u razgovoru samo prepoznala interesantnost ovog rada, pa me podstakla da za ovaj jubilarni kongres podijelim neka svoja saznanja sa vama. Uticaj kvaliteta podzemnih voda na rad toplotne pumpe. To je ovako jedna, da kažem, relativno nova problematika, rešenje nove problematike, a starog problema. Kao što nam je poznato, svi koji se bave klimatizacijom i korišćenjem obnovljivih izvora energije i toplotnim pumpama, dva su osnovna energetska resursa korišćena kod nas, vazduh i zemlja, sa svojim, da kažem, prirodnim bogatstvima, podzemnim vodama, vodenim tokovima itd. Nažalost, ne postoje jasno definisani propisi i regulative u Republici Srbiji za ovu oblast korišćenja prirodnih resursa, što je verovatno jedan od većih razloga zašto to i nije više zastupljeno nego što jeste. Pre 5-6 godina su se pojavile određene preporuke u Ministarstvu energetike, kojih više nema, znači pre 5-6 godina ja sam iskinuo i one su bile toliko rigorozne da su u praksi bile i neupotrebljive. Jer se toliko je to bilo komplikovano kao da se radi ispitivanje vodosnabdevanja jednog grada pitkom vodom, a ne korišćenje podzemnih voda za energetske potrebe. I kao rezultat svega toga, većina postrojenja koja koriste podzemne vode su urađene i bez dozvole građevinske, jer je komplikovana procedura bila, vrlo često i bez projekata i bez nekih prethodnih istražnih radnji. Kao rezultat svega toga javljali su se problemi i u praksi i u eksploataciji. U dosadašnjem korišćenju u toplotnoj pumpi glavni fokus je bio na sekundarnom delu instalacije, znači kako dimenzionisati toplotnu pumpu, kako dimenzionisati i ostalu opremu cirkulacione pumpe, a mnogo se manje poklanjalo pažnje samom energetskom resursu, znači podzemnoj vodi. I iz prethodnog rada smo videli, baš je dobro što se prethodni rad i ovaj nadovezuje, jer će dati jednu celinu. Ovaj rad tretira ono šta je ispred, a ovaj prethodni ono šta je bilo iza. Dakle, pristup podzemnim vodama je bio vrlo površan, baziran na iskustvu nekih drugih ili pričama nekih drugih. Jedini kriterijum je bilo koju dubinu bunara da iskopamo, da li ima dovoljnu izdašnost, promjena statičkog nivoa je tako, a potpuno je zanemarivana hemijska analiza i uticaj eventualno nekih elemenata na funkcionisanje toplotne pumpe. Ove slika jednog bunara u Pančevu, koji ćemo i sad razmatrati dalje u radu, koji je iskopan dubine 64 metra sa dva eksploatacijona nivoa, 30 do 40 metara prvi nivo i 48 do 57 drugi nivo, gde su i postavljene dve bunarske pumpe vezane u kaskadu. I moglo bi se reći na bazi nekih drugih elaborata iskopanih bunara da ispod 40 metara bunari u Srbiji su manje više istog ili sličnog sastava. Gornji deo je malo drugačiji, zavisi od eolskih nanosa, mikroklime, padavine i tako dalje. Ovo je o tom bunaru. Znači, on koristi za snabdevanje toplotne pumpe, za proizvodnju grejne i rashladne energije i ostvareni protok iz ovog bunara je bio 7 litara u sekundi. E, to je postrojenje, znači ovo je toplotna pumpa 142 kW kapaciteta sa 4 kompresora. Ispred toplotne pumpe ugrađen je predizmenjivač kao zaštita same toplotne pumpe, a kao što sam već rekao, dole u bunaru ugrađene dve kaskadno vezane bunarske pumpe. I šta se dešava? Tokom eksploatacije primećena je neka crvenkasta boja
podzemne vode koja je imala i određenu masu, određenu gustinu, koja je podsjećala na blato. I verujem da svi koji se bave toplotnim pumpama i korišćenjem podzemnih voda, da su se već sretali u praksi sa tim. Ta masa se taložila u ovom predizmenjivaču i smanjivala je protok do te mere da je toplotna pumpa isključivala jedan po jedan kompresor i na kraju sama stala i trebalo je to čistiti, a to se dešavalo svakih 10 dana, što je faktički predstavljao jedan besmisao korišćenja takvog sistema. Ispiranje izmenjivač, menjani filter i vađenje potom i kratko je trebalo se rešavali ti problemi i postalo je besmisleno uopšte koristiti taj sistem. Evo je slika izmenjivača, tog predizmenjivača, kako izgleda i kako izgleda ta crvenkasta boja ili crvenkasto blato koje se taložilo na izmenjivaču i sprečavalo bilo kakvu cirkulaciju i razmenu energije. I dugo sam mislilo, i ja sam mislio da je to crveno blato, da su to neke mehaničke naslage, neka oksidacija, neko zamuljenje bunara i tako dalje. Svi smo razmišljali u tom smeru. Međutim, laboratorijsko ispitivanje uzoraka podzemne vode i analizom došlo se do rezultata da zapravo to crveno blato predstavljaju vožđevite bakterije. Vrsta anaerobnih bakterija koje se hrane vožđem u vodi. Ovde nisu baš tako crvene, verovatno kad bi stavili pod mikroskop izgleda otprilike nekako tako. Šta su te anaerobne bakterije? One žive u dubini u vodama bogatim gvožđem i hrane se gvožđem. Obično su, kažem, brown ili crvenkaste boje, ali mogu biti i bele, lepljive, ljigave, sluzave i hvataju se na zidovima cevovoda, na ventilima, uopšte na opremi. Izmenjivači su odlična podloga da se tu zaustave. Bezopasne su po ljudsko zdravlje, ali su opasne po instalacije, jer prave probleme. Međutim, problem je što one nisu isključivo anaerobne, odnosno da žive u sredinama bez vazduha. One mogu biti takozvane fakultativno anaerobne, znači mogu živjeti i u sredinama gde ima vazduha, što nama komplikuje mogućnost rešenja problema. Primećeno je znači da se one pojavljaju u sredinama gde je povećana koncentracija gvožđa u podzemnim vodama. Gledano na svetskom nivou sastavi po vertikali, da kažem, vode iz prve izdane, to su negde do dubine 18 metara, su karakteristično za njih je da su povišene tvrdoće, ali imaju blago povišen sadržaj gvožđa i mangana. To je ono što nas u ovom trenutku interesuje. Mi najčešće kod nas u Srbiji koristimo ovaj drugi nivo, znači od 18 do 80 metara, te izdane koristimo, gde je voda mekša, međutim u tim sredinama je veća koncentracija gvožđa i mangana. I znači veća šansa da naiđemo na ove pomenute bakterije. Treće izdani, to su dubine preko 100 metara, znači to je najbolja sredina, međutim, kopanje bunara od 100 metara predstavlja malo i finansijski problem i to, tako da rijetko ko to ovde radi, ali je to faktički neka vrsta garancije da ako imamo takav bunar, nećemo imati problem. To je, znači, statistički gledano na svetskom nivou, pa verovatno i kod nas. Evo za ovaj konkretan slučaj, uradili smo hemijsku analizu vode pre ikakvog tretmana, znači onakve izvorne kakve jeste, i primećujemo gvožđe, koncentracija gvožđa. Maksimalno dozvoljena koncentracija gvožđa za ovu kategoriju voda je 0,3. U ovom konkretnom bunaru je bilo 3,9 mg po litru. Znači više od 10 puta. I to je odmah signal da tu možemo očekivati nekakve probleme. Takođe je povećana i koncentracija mangana. Mangan nam ne pravi taj problem, ali oni se nekako zajedno prate. Istovremeno,
u laboratoriji smo uradili analizu ovih mezofilnih bakterija. Njih prikazujemo samo zato što ćemo vidjeti što se posle s njima desilo, kojih je bilo 83 od dozvoljenih 100. Znači, u principu sve te bakterije nisu opasne po ljudsko zdravlje. Kako je rešenje problema? Uništavanje bakterija hlorisanjem. Znači, kad smo utvrdili šta je uzrok, znači nisu neki oksidi, nije neka rđa, nisu mehaničke nečistoće, nego bakterije, logično je bilo pretpostaviti da je bakterije najlakše uništiti hlorisanjem. I to smo i probali. Pa je ugrađen tamo sistem hlorisanjem natrijum hloritom, to je onaj 12,5%, isti onaj koji se hloriše i pitka voda, bazenska voda i tako dalje. Napravljen jedan mali sistem sa dozirnom pumpom, uvodnikom, brizgaljkom, koji je vremenski ubrizgavao taj rastvor hlora u samu napojnu cev. I iz tog predizmenjivača, znači ta bunarska voda u ovom slučaju puštala se u otvoreni kanal koji služi za odvodnjavanje površinskih i podzemnih voda u tom delu naselja. Pa je posle bilo interesantno zbog toga uraditi analizu i da vidimo kolika je koncentracija hlora u toj vodi, da li zagađujemo okolinu. Evo, to je taj sistem, znači pumpa, koja je dozirna pumpa, ovo je uvodnik, znači mlaznica za ubrizgavanje hlora u napojni cev od koji ovamo ide u predizmenjivač. Ovo su neki senzori, flow switchevi i tako dalje, standardna oprema. I rezultat je bio neočekivano dobar. Znači, prošlo je više od godinu dana da taj predizmenjivač nije čišćen, a čišćen je bio svakih 10 dana. Nakon toga smo uradili ponovljenu analizu da bi videli koncentraciju hlora u vodi koju ispuštamo u prirodu. I ta koncentracija je bila ispod dozvoljene granice. Evo, ovo su rezultati posle. Znači, šta tu primećujemo? Koncentracija kožde je sada 1, a bila je 3,9. Mangan je 0,08, a bio je 0,15. Međutim, oni koji su malo stručni i bave se vodama, kažu da hlorisanje nema nikakve veze sa promjenom koncentracije gvožđa i mangana, nego je to prosto prirodan proces. Znači, gvožđe, njihove koncentracije nisu konstantne, nego se menjaju i u toku dana, da ne kažem u toku godine. Znači, oni hlorisanjem mi nismo smanjili koncentraciju gvožđa i mangana, ali smo one mezofilne bakterije koje nas nisu mnogo ni interesovale, ali je samo pokazatelj šta je hlorisanje uradilo, sa onih 83 palo je ispod 1. Znači, hlorisanjem smo ubili sve moguće bakterije koje su se tu javljale. I onda je proverena koncentracija rezidualnog hlora, bilo je 0,2 od dozvoljenih 0,5, znači što se toga tiče ne zagađujemo okolinu i nikakav problem ne pravimo prirode. Na kraju cele ove priče da izvučemo neki zaključak i neke smernice, što kaže, za u buduće, jer ovo je, mislim, tema koju sad tek još treba i razviti, jer mi smo rešili problem šta uraditi kad izvučemo vodu gore. Međutim, imamo mi situacije da su i potopne pumpe koje su dole u dubini 20, 30, 40 metara obavijene tim crvenim blatom i faktički usisna korpa zatvorena i ne daju nam nikakav protok. Neki moj lični zaključak je na bazi par iskustava da ukoliko potopna pumpa ima veći protok i veću usisnu snagu, tipa 10 i više kubnih metara na sat, proguta, da kažem, sve te bakterije i protera ih gore gde ih mi dočekamo hlorisanjem, a ove manje pumpe, tipa 2 do 5 kubnih metara na sat za kućne instalacije i to, ne uspeju da ih izguraju gore, nego se uhvati na njih i faktički blokira ih i nemamo cirkulaciju i nemamo rad sistema.
dakle, zaključak je crveno blato nisu nikakvi oksidi, nego anaerobne gvožđevite bakterije koje se hrane gvožđem i žive u vodi. Efikasno uništavanje gvožđevitih bakterija, kao i na kraju krajeva i ostalih bakterija, hlorisanjem, ubrizgavanjem ovog rastvora natrijuma hipoklorita direktno u napojni cevovod. Znači, to smo u praksi probali i deluje. A kontrolisanim i odmerenim ubrizgavanjem hlora ne ugrožava se zemljište niti životna sredina u kojoj se ispušta voda. Ubrizgavanje je vršeno vremenski i faktički je na bazi iskustva podešeni su intervali vremena gde imamo efekta, a nemamo povećanu koncentraciju hlora. Ovo što sam rekao da usisna snaga bunarske pumpe, odnosno brzina i protok bunarske vode su od značaja zbog sprečavanja taloženja na samoj pumpi. Hlorisanjem podzemne vode značajno se produžava period potrebe za redovnim čišćenjem predizmenjivača ili izmenjivača u samoj toplotnoj pumpi, što nam je svima problem. Povećana koncentracija gvožđa u vodi nije isključiv uslov za obaveznu pojavu gvožđevitih bakterija, ali je značajan indikator da se to sa velikom verovatnoćom može desiti, pre ili kasnije. I onda je neophodno još i u fazi projektovanja i odabira sistema za proizvodnju energije izvršiti probu iskopavanje bunara i laboratorijsku analizu podzemne vode sa nivoa odakle ćemo je crpeti, kako bi se odredila izdašnost bunara, ali i prisustva gvožđa. I na kraju, potrebno je što pre doneti neku primenljivu i prilagođenu zakonsku regulativu za oblast primene toplotnih pumpi, jer, kao što rekoh, ja sam imao pre 7-8 godina situaciju da su hteli jedan objekat da grejemo toplotne pumpe, pa kad smo poslali projekat u opštinu po dozvolu, on tamo stajao 2 meseca jer nisu znali šta da rade, od čiju saglasnost treba da tražimo tamte vamte. I onda su nam poslali, kad su valjda se malo raspitali i u ministarstvu, proceduru šta treba da uradimo. Kad smo videli kakva je procedura i cena koštanja, mi smo odustali i vratili se na toplovodno grejanje. I mnogi objekti su tako završili. Ja, što kaže, ne znam, možda postoji neki objekat da je legalno urađen i da ima upotrebnu dozvolu da koristi podzemne vode kao energent. Eto, hvala na pažnji, pa imate. Zahvaljujem se, gospodine Mitiću.